jače od... a nisam vam prozvao, brate, nadimke. Koji ti je nadimak? Pa... A koji su, ne razumijem, koji su ovi likovi? Ko su ovi? Neka dva nova lika je ubacio. Vidi ovo. Ognjen, ajde. Opet se ubacuje. On ima, brate, problem u glavi neki, očigledno. Gledaj ovo. Ajmo, brate, to je to. Imaš ga. Umre. 900. Ne znam, sad si naći, Borazeru. Čekaj da vidimo. Imaš 3 udarca, Ma koji hoćeš, brate, pa ti biraš. Kakav si Monja, sve ti evo. O, brate, ti si monstru, te vra. Šalio sam se, šta god sam rekao nekada, ja se šalio, brate. Ti biraj, pa ti treba postići skor. 963 je čovek udario, brate. Dobre. Umre. Jel jače od Miki? Brajić, hvala na followu. Kako si našao